Pa, tebi ću baš ako pitaš šta ima novo, mogu da ti kažem da je burna nedelja bila za nama. Burna, gde se vi slažete, drugari? Naravno, naravno, boga mi, sve se zahuktava pred izbore. Samo hoće da ti kažem, nije burno samo što se tiče ovih izbora, burno što je SES, izbori su na pragu, nego je dosta burno i što se tiče estrade. Jeste Đoša, brate, znači tu si apsolutno u pravu. Jel imaš ti možda neke informacije da razmerimo nešto što mi ne znamo možda, a? Pa dobro, ne znam da li ste čuli glavnu izbornu vest. Izvini, a koja je to vest? Pa izgleda da ova stranka SSP hoće da se otcepi. A koja ti je to stranka SSP? Pa ova naša stranka Saše Popovića. Izvini, molim te, a od koga da se otcepi? A od stranke SŽM. Čekaj bre, nemoj da me zbunješ, koja ti je to sad stranka SŽM? Stranka Željka Mitrovića. I sunce ti, pa nisam znao da Željko Mitrović ima stranku. Jeli, Đoša, jel imaju oni neku himnu, a? Ima. Izdali me prijatelji, izdao me brat. Izvini, samo te pitam, Đoša, se ta himna svira isključivo na bas gitari. Ba, Šemsa Suljaković može da peva i uz bas gitaru, ali može i uz ceo orkestar. Čekaj, brate, a ova Popovićeva stranka, jel ona znači ima neku himnu? Ima! O, jarane, jarane, jarani smo mi, ne daj, ne daj SBB-u da nas zavadi. E, znate šta, ja imam utisak da će između te dve stranke biti ista situacija kao od pre nekoliko godina. Zato sam ja i pripremio jedan prilog, a? Režija, ajde puštaj da vidimo, ajde. Željko, rekli su mi najgore o tebi. Volim te budalo mala, kad bi Grčka samo znala, sve je ovo srpska šala. Volim te budalo mala, zagrljeni, javnost gori, fokse peni, izgubili nismo ništa, zagrljeni, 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 javnost gori, fokse peni, izgubili nismo ništa, zagrljeni, zagrljeni. Pustite Sašu Popovića i Željka Mitrovića, oni će se i onako pomiriti. Nego ja sam teo vas da pitam, jeste vi videli šta za ove izbore sprema SEP? Šta ti je SEP? Kako šta je? Pa stranka estradnih papučara. Čekaj, podsjeti me, koja to beše stranka? Pa to ti je Kemišova i Šabanova stranka. I ako niste znali, gospodo, oni se spremaju za novu farmu. Hajde bre, Tošo, šta pričaš gluposti? Šta će Šaban i Kemiš na farmi? Kako šta hoće? Pa hoće da bar jednom i oni budu gazde. Čekaj bre, čekaj, koja beše himna ovih papučara? Pa, himna je ovako. Kakvu ženu imam, bolje da je nemam. Ja sam, znači, ipak za ovu stranku SSS. Ajde bre, šta si zapeo za tu stranku SSS? Jeste stvarno, šta si zapeo? A koja ti to stranka SSS? Aj, podsjeti nas. Šta, ne znate? Stranka Starleta Srbije. A, ono, Stanija, Soraja i to je to, a?
Da, da. I za vašu informaciju da znate da su ušli u koaliciju sa strankom 2K. Koja ti to stranka 2K? Kitić i Kurtović. Ljudi, ja nešto sedim i razmišljam da se učlanim u ovaj SKM. SKM. Čekaj, šta ti je to SKM? Kako ne znaš, Đošo? Pa to ti je stranka korisnika minivala. I vidiš, ja razmišljam, majku mu. A čudo, a ko u toj stranci? Pa vidi ovako. Predsednik stranke, Sejo Kalač. Potpredsednik, Mitar Mirić. A dopisni član, Daša iz Legende. A povremeni član je i Era Ojdanić. Čudo, a zašto se oni zalažu? Zalažu se za nošenje papilotni i viklera na nastupima i uvođenje hauba u šminkernicama Granda. E, sad kad smo tu kod tih vaših frizura, ja bi najviše voleo da imam frizuru kao onaj ministar Tasovac. Samo ne znam kako to da napravim. E, bret, pa to je bar lako. Samo gunaš prste u štekeru. E, probao sam to, samo dobijem buljeve oči. Ja, ljudi, kad oko zdravo razmislim, ja bi najviše teo da se učlanim u UPM partiju. Čekaj, Đoša, šta ti je to UPM? UPM. Udruženje poštenih menadžera. A, dobro to zvuči. A koliko članova ima to udruženje poštenih menadžera? Koliko članova ima? Nijedno. Dobro, dobro, Đoša. Ako ta stranka nema ni jednog, aj sad ti meni reci, koja to stranka ima na estradi najviše pristalica? Ha? Pa ne znam, pravo ti kažem. Pa ja znam koja je to stranka, što mene ne pitaš. To ti je stranka SKV. Idi bre, a koja sad pa to stranka SKV? Koja je stranka? Stranka korisnika Viagre. Stranka korisnika Viagre. A pa koji su tu članovi? Vidi ovako. Predsednik im je Bora Drljač. A u izvršnom odboru su Era Ojdanić, Žika Šarenica i Dragan Stojković Bosanac. Au, boga mi, dobra ekipa. A jel imaju neki slogan, a? Imaju slogan, imaju. Slogan im je bez starca nema udarca. A jesu s nekim u koaliciji? A jeste, vrate, u koaliciji su sa Jebsom. I jedinstvenim babama Srbije. A jel imaju neku himnu, a? Mislim, stranka, jel ima neku himnu? Himnu, kažeš? Znaš ti, Tušo, jel oni imaju neku himnu, a? E, imaju dve himne! Stvarno, tebra, a? A koje su to? E, prva im je pesma Đorđa Balaševića, imao sam strašnog petla. A druga? A druga je Dinčina pesma, digni me, pao sam. Ja ipak smatram da najviše pristalica na estradi ima stranka SD, to je SD. Čekaj, a šta ti je to SD? Pa to ti je stranka dekintiranih. A jel ta stranka ima predsednika? Predsednik stranke je Miki Mećava. Dok svi letuju na Zakintosu, on letuje na Dekintosu. Joša, mani taj Zakintos i Dekintos. Ja ću, brate, da glasam za SKS. SKS? Što mi to poznato, majku? A šta je to? Srpska kockarska stranka. Tu ti je, Đoša, je elita estrade. Aca Lukas, Jay, a doživotni predsednik Lepa Lukić. Lepa Lukić? Da, da. A omiljena TV emisija im je Ipak se okreće. Čekaj, imaju himnu? A, himna stranke je Ja sam život svoj stavio na kocku. Ja sam život svoj stavio na kocku.